И самый большой итог. Это то, что совместно. Što je najbitno u ovoj situaciji da vojnici zajedno u toku ovog angažovanja izvršili su svoj zadatak na ocjenu odlično, pa i mi kao Rusi mi znamo svoje kapacitete, resurse i mogućnosti, ali danas smo vidjeli da je pripadnike vojske Srbije, odlični su stručnjaci i dobro rade svoj posao. I u narednom periodu mi ćemo zajedno isto tako angažovati svoje jedinice i ovo ćemo ispunjavati svi zadatke koje hoćemo imati. Htio sam bi zahvaliti gospodinu ministaru odbrane na tome da naš predlog o zajedničkom angažovanju naših jedinica bio je odobren u onoliko brzom roku. Ja mislim da mi ćemo dobiti uspjeh u obrani. Ja mislim da to privede k uspjehu.